Prvenstveno opremanje nekih naših objekata, recimo konkretno za dvorište Nevena, sala u Nevenu, i onda dalje su se bazirali na neke ekološke situacije u našem gradu, da budu čiste reke, da bude čist grad, da ima što više cveća u gradu, da ima bazena u gradu, dečjih igrališta i parkova. To je ono što su bile najčešće želje naših mališana danas. I sve ono što su deca rekla, ja mislim da su to one najiskrenije želje koje ćemo se svi truditi, mi stariji, da ih ispunjavamo i da okruženje u kojem žive i u kojem borave bude za njih pristupačno, da odgovara njihovim i željama i interesovanjima. Svakako ono što ustanova može da učini i čini redovno u okviru svakodnevnog održavanja, a Dečija nedelja je samo jedna od prilika da se te dečje želje iskažu, da deca kažu ono što bi želeli da imaju i u svom okruženju, pre svega u vrtićima, a onda i dalje u gradu našem i u celom okruženju našeg grada.